Matica, konačno se oglasio i on, Dragojevići će se pomiriti. Kod Darka Tanasijevića, sinoć je gostovao i Marko Janjušević Janjuš, koji je bez dlake na jeziku komentarisao najaktuelnije parove u Beloj kući. Našao si se u ulozi Mačića, proveo si sa Nenadom puno vremena, šta si primetio? Pitanje je postavio voditelj Darko. Mi smo mu rekli šta mislimo i vidimo. Nažalost, pomoći nema. Malo pre je počeo da plače jer ne može na silu. Dva dana je dozivao Moniku, kako mu je ona svetla tačka. Sada mu Tara priča svašta za Moniku, ona se sprda sa njim. On meni kaže, dogovorili smo se, imamo odličan odnos. On je opsednut sa Tarom. Bilo ko da mu dođe, isto će biti. Bolestan je, oboleo je od Tare. Samo da mu namigne, on se ne odvaja od nje. Ona njega ne voli uopšte, ona se sprda sa njim. Kad god ga vidim sa Tarom on kao, ma lagano, namigne mi. Samo se blamira i dalje. Mislim da je pametan, ili sali narod, ili nas, ili je lud. On je za mene bolestan. On je dobar momak. Ja ga pitam danas za sestru da li mu je rekla, on kaže da je rekla da je sve okej. Vidi, toliko se iznerviram kada pričam sa njim, da ne mogu da opišem. Ša je zanimljiva gruja je. On kada te pogleda, ti se prepadneš. On jedva čeka da se desi nešto, da bi bio sa Mimom. Ona još nije dobila tako da moguće je da je trudna. Ja ne znam, šta je sa grujom. Ša je gori ove godine, narod se smeje sa njim. On se mazi sa njom, iako kaže da voli Mateju. On je van serijski lud, ističe Janjuš. Ima li pomoći Mensuru i Milici? Upitao je Darko. Imam osjećaj da pričaju 3 sata i ništa. Sve rade zajedno, a nisu u vezi. Ne želi da bude sa njom u vezi. 3 sata psovanje i svađe, posle 2 sata su zajedno, kao da ništa nije bilo. Milica svaki dan plače. Oni se konstantno svađaju. Milica ne bi ovde nikome širila noge, da se razumemo. Ne bi našla ni jednog dečka, niko ne bi bio sa njom. Ona je dete, baš je dete. Ne mogu da povežem šta Mensur hoće da kaže, nije mi jasan. Danas normalno priča, šta se desi za stolom, ja ne znam. On voli da pecne, meni ne smeta on uopšte, niti bilo kome, rekao je Janjuš. Kako gledaš na odnos Dejana i Aleks? Upitao je voditelj. Ne smeta mi uopšte, nemam emocije prema njoj. Darko, neće tu imati nikave sreće. Dejan je i dalje emotivno zauzet sa Dalilom, između njega i Aleks je samo strast. Ako se ovde ne pomire Dalila i Dejan, odmah će se pomiriti u šepku. Moje mišljenje je da će odmah otići u šepak i nikada se više neće vratiti u Veternik, zaključuje Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.